Veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli u novi Klipenzi, Begi Impenzi. Beći špricen Guzenhausen. Šta ti je majmune, jesi ti normalna? Slušaj, vamo. Ajmo, ima samo u kojem su. Begi, lajkujte klip, znači, subscribeujte se na kanal. Begi i zapratite me na Instagramu. Znači. Alo, Impe, majmune, o! Ajmo sad ovo, svi hashtag komentar, o, like, Impe, hashtag like. O, Impe, šta se, nemoj, alo, gdje su dalje od mikrofona, znaš koliko se loše čuje. Jebute, nemoj se derat materi. Znači, Begi, igramo, čuj mene, materi, nemoj se... Gdje ti glumaš, one, šta je ovo? Tiše, bola malo, šta se deriš toliko u međe da jedan probi mi uši, jesi normalno. A vidi gume kako je, svega. Pa, Begi, znaš ti kakav je ovo skvad, znači ovo je trka nešto po vodi, pa malo ispod vodi i tu. Ovo je motive, ovo je nešto oho, kuđetski. Vidi ovo ispod planine, Begi, neka trka. Ja, ja viče, druže, pa, šta, šta reći koju... Neki bagovi, hagovi. De, o, oh, Begi, Begi, Impe, nemoj prd život. Bez mene, nemoj prd bez mene, idemo ljudi. Oh, what the fuck? Jesel se izgleda? Šta je ovo što ne? E pa, trebaš uključiti orkove. Pa što mi ne reče, konju na jedan bezobrazni... Tu ja, konj, majmune, jedan, ti, ti si glup za ovu igru. Hajmo dalje, Lerum, bratine moje, znači... A, kad se ne izbaci, slušaj vamo, da, da ste lajkovali klip i subscribeovali se na kanal sad i odmah, ako vam neko sad pozove odmah, policiju... Sad odmah, znači, svi koji ste došli do ovog dijela klipa, pišite u komentare, hashtag like. Hashtag odmah, like, odmah, znači, i Impe. Odmah, odmah, odmah. Impe, me će neko zove policiju, ja spreviše derim, Beg, prošlo je 10, znači... O, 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 Beg, evo ga, trka ispod vodi. Ja u poklipa zovem policiju, šta misliš? Šta da mi? Ja u poklipa policiju zovem. Bil, bilo je zanimljivo da ti jebem family u poklipa. Jel ti mene zajebaj? Šta je ovo, šore, šta je ovo? Trka ispod vode, čuti, vidiš ti ovo. Hajde izlazi jebuti sebi, Matije. Hajde u tušću se jebem tigricu, Ifet. Op, evo ga, evo ga, evo ga ljudi, ja, evo ga, to ifeta, je tu. Ifeta, daj pite, Ifeta. Impe, kako si ti mene prestigo, aj mi sad to objasni. Bez zajebancije, kako si ti prije mene izronio? Aj čao. Ozbiljno, nemam pojma. Šta je ovo, kak sam ja... A ti mi reci kako si sad mene prestigo, pa, onaj konju majmu ne da. De, ma, konju, čuj, konju, jel sam konj, jel majmun, majmune konja. Aj, sjeba se, ko... Ko ti je kriv što si majmun, znači Begi, slušaj vamo. Begi, hausen, bite špricen, guzen. Šta ti je volan s to, guzen, guzen, ljud, vratio se čovjek s mora. A, hljeben, sjeba se. Opet, opet ovo govno, znači... Oh my god, šta sad? Druže, ja, ja s moram koncentrati sad, brže, brže izlazi iz vode. Šta sad? Jebi mi family, šta sad? Izaći, a? Oh. A mora se, ja šta već mora? Mm. Ali ja ne znam gdje se izlazi, tu je problem, tu me malo jebe. Ja. Ljud moj, znači, trka... To me nije, druže, sudija. Znači, trka, Begi ispod vodi... Evo ga, evo ga, izašao! Evo ga, dobro je, znači, i... Ja, Impe. Vid, opet prije mene izašao. Pa ovo dva kruga. Pa ovo dva kruga imaju. O, brate moj. Opa, što je ovo gotina trka, čoveče? Gotina, druže, dok je Šone... Aj, seba se. Nađi, dok je Šone, nađi, to je to, ajma sad svi. Hashtag, hashtag Šone, pro. Alo, majmune, evo te mišom u glavu, darim. Znači, nemoj mi nervirati. Nemojte pisati hashtag Šone, pro, pisati hashtag like. Konju ona pa, jedna. Dobro, konjino jedna ona jedna mogu i to ljudi. A sad svi isto u komentare, hashtag bite guzen, eto. Čuj, hashtag bite guzen, jel... Aj, a što se izjeba! Opet voda! O, pa... E, aha, šta je ovo, sinek? Šta sad, šta je ovo za bagu? Nemoj mi pričat da je za bagu, sinek, ja se rodio za bagu. What the fuck? O, ajde. Ajde u pizdu, mater. Umro sam, svega mi sam umro. Moraš ići na ove boostove gore, brate, ja ništa ne vidim, pa znam u točkovima sam. Ajde, nemoj me jebava, ajde izlaz, marš iz vodi. Evo me na boostovima evo, evo, sam. Evo ga, evo ga, tu je, tu je, tu je, tu je, tu. Ma lagana priča, brat moj, znači lagana priča. Ma kakva priča, šta smo u našu čivu, tu pretardirana trka, sad ću zvati alo. Ovaj... Gdje vrate ono, ljudi malo klip, šta je rekao? Jel rekao da je trka dobra? Sam da znaš Impe, ovo je sad drugi. Ko je rekao da je trka dobra? Ti je rekao malo prije majmune. Inače ovo Begi sve gličuje, znači ovo je trka, bože. Aaaa, tek sad drugi krug. Čuti, tek sad drugi krug, Begi, znači ja, ja sam prvi ovdje, tako da imaš ti još šanse da se vrati. Bite guzen, brate, nemam puno šta da radim. Bite, ne bi ja bite da me ti guzen, ali razumiješ, znači... A što ne bi, pa ne, za nismo najbolji drugove. Pa Begi, znači nemoj, ja ne dam guzove nikom. Ali bite guzove su tvoje ko špricen. Halo, pa špricen, biten, Impe, znaš koliko ovo bolesno zvuči. Znači, možemo se od vas smijat, možemo i jaukat, znači. Čuti majmune, ja ću dancom bombonom. Ako, vidi ovo, ako uključim ove točkove, Begi... Aaaa, skontuo sam ja. Skontuo sam kako ja brže izlazim. Jebem ti te usta, znači što me izjeba. Vidim ja, on se ispali gore ko pica. Ne vezi ljudi, ne vezi, ali Begi, pobijet ćeš one ovu trkicu.
Pobjeđe, patite što sam vam rekao. Opala, brtanzi! Šta je, šta je, mehenzi, gehenzi, bitanzi? Šta ti je, šta deri boš? Gdje ti je, ba, međer? Gdje sačka? Joj. O, evo me u tjubi. Što ću te čekat koji pičke? A malo sam, aj. Ma, sine, a šta ću ti ja sad, što ti mene, na primjer, ne možeš da stigniješ, na primjer? Pa ne mogu zato što si ti igrao kon jedan ove trke, ja nisam. Eto, ja igrao, znači ja, en, sjeba si impeo, šta da te ubijem? Neka, to, brt, to, vozi, brt. Vozi, uzmi boost, pa nemoj me zemavati. E, pa ja, stačno si ti ovako brže izašao ispod. Znači, kad točkove begi uključite, brže izlazite iz vodi, ali ja mogu i poginuti. Laže. Što laže, jer smo i ti rekao malo tri majmune, jedan onaj. O, ljudi moji, ovaj impo stvarno nije normalno. Lik se vratio s mora, možeš misli sad, ali će biti crnu klipu, znači, aj zdravo. Neću, čovječe, sad sam pobijelio svega. Ja, eto. Oblačno bilo, sve vrijeme. Sve vrijeme, pa je se kupu i šta? Jesam. Ej, nek se sjeti od druge, pa ti se, inače on se kupa od godine do godine, pa vi vidite begi. Znači idemo dalje. Ej, majmu ne dan. Što ti je konju? Ajde. Šta mu bi? Pao sam s motora. O, begi mi već ovu trku igramo. Au, brate, slatki. A, igramo već 6 minuta, begi, evo opet ništa ne vidim. Evo opet ništa ne vidim, što ćete čekati? Beg ja ovdje, ako sad failam, to je to. Ti s mene prestigu, pa trilke. Fail. Jesi došao do onog dijela gdje su ni guzeni, oni špricani. Evo i mene. Eno, opet, aman da se sjeba, ljudi moji. Neozbiljno. Bez ebancije, kaže. Vidi ovo, uključni mi se točkovi mrtvi, jebu li ti. En, halo, checkpoint gore, halo. Halo. Jesi me to stigu? Mali, jeboti sebi. Gdje sačka, mali? Ište, ja moram restartovat, ti mene pobijeti. Ja ozbiljno. Eto. Ja moram restartovat. Jebem ti trku i family. Jebo sebi trku koji napravi, jebem na njemu. Nemoj se smijat, majmune. Pa fino sam rekao da ću tako biti. Pa ne vidim ništa, konju. Nemoj se smijat, retarde. Pa pobijeti se. Ljudima. A šta mi nešto, ovaj drugi krug sam brže završio i to dosta. Jaj da si brže, mogu bi ja ide na f dob dok ovaj moj ispliva, jebem mu, iđe išta ima. Hajde mali, dobro je nije da... Jaj, malo falilo. Uf, nema veze ljudi, idemo begi u trku broj. Ja pobjedio lagano, znači, ajmo bitan guzen prcen guzenhausen. Što ti je? Što ti je, hashtag impe puku, ajmo u trku broj 2. Trka broj 2, Sky Drag Race. Jel' tako impe čita, majmune? Aj, biten guzen trka broj 2, evo nas ponovno. Eno, opet, gledaj, opet će mi uzeti sad ono govno, mrtvo, ono, etvit ćete. Eto, drag majmune. Drag majmune, majmunski. Eto sad, i šta ćemo sad? O, jesi brz. Nemoj mi uzmat ovo govno, eno, uzet ćem, nećeš. Eno, izjeba me, impe, de za koč. Ej, stani, imam jednu taktiku. Ej, slušaj, da se, znači, pazi. Sjebuo si se sam, šta je? Sjebuo sam se, druži, nisam ja kriv. Mislim, jesam dok sam se ja sjebuo, ali, ovaj, slušaj. Znači, begi, sad preci ti da zakučiš i ja zakučiš, pazi ovo. Može, hajde. I, znači, da se trkamo unazad. Znači, idemo sad tam gdje smo i bili. Može. Jel dogovoreno? Znači, begi, nemoj... Ma, dogovoreno, biten guzen, špricenhausen. Što ti je bolan špricen, guzen, biten, hausen i to, što ti lud? Ajde. Ajde. Gde ba, što nećemo zakodni doći na nadu, neću ja to, biš. Što nećeš ti to, nemoj strat ba, nemoj me zajebava. Uj to! Pa deba, trka minuta, minut traji, znači minut trka traji, šta je to tebi? Koči! Hop. Hop, alo! Aj, ne! Ne, veze, ovo je samo dokazalo koliko si ti... Samo sekunda, čut impe. Ovo je impetova pobjeda, gledaj sad, ovo je impetova pobjeda. Ma jel bogat, ma nemoj da zezat. Stani, majmune, pa evo ja priznajem. Stan da ti objasnim, konju. Tvoja pobjeda. Tvoja pobjeda. Tvoja pobjeda. Ma njegov, pišite sad, hashtag impe pobjedio. Znači, begi, znaš šta je bio? Deda ti kažem, retare, pa vidiš da sam sam rekao šta je zdeslo. Ne važi to. Pa ne, ma šta ne važi, pa ja sam sjebao, znači...
Pa Begi... Ti si pobjedio. Begi... Ti pobjedio. Ajde jebi se tamo, pobjedili smo obojice. Ništa ljudi, to bilo to sve što se tiče ovog klipa. Veliki, veliki pozdrav od Šojeta, vidimo se, čujemo sutra. Fuj.